ljudi, dobrodošli u moj novi video. Vi prvo gledate otvaranje poklona sa meetupa, pošto to snimam danas i vi to gledate danas. A vlog sa meetupa će biti verovatno u utorak ili sredu, nisam još sigurna, tako da pratite moj Instagram profil. Pre svega, želim da vam se zahvalim što ste došli u tolikom broju, jer ja obožavam da se slikam sa vama i da vas grlim sve i da vas vidim sve i hvala vam puno što ste došli, hvala vam puno na ovolikim poklonima, sada ćemo to sve zajedno da otvaramo. Htjela sam da vam se zahvalim što ste bili toliko dobri na meetupu, jer znam mnoge meetupove gdje su ljudi koji su držali meetupove, dešavali su se razni skandali, razne gluposti. Vi ste toliko bili dobri i stvarno svi ljudi iz organizacije su bili prezadovoljni vama. I hvala vam puno na tome, hvala vam što ste došli u tolikom broju, što smo se slikali svi. Stvarno je bilo fenomenalno, tako da jedva čekam da vidite snimke sa meetupa. Sada možemo da krenemo sa otvaranjem svih ovih poklona. Ja svoju sobu više nemam. Pokloni su u celoj mojoj sobi, ovo bukvalno cijela moja kuća, to su samo pokloni. Tako da su koordinatori preuzeli i moju sobu. Imamo prvo ovaj buketić i ovu ružicu i preslatko je. Hvala vam! I sada ćemo da krenemo sa ostalim poklonima. Moram da kažem da sam ja sinoć, pošto drugovi koji su bili sa mnom na meetupu, moja mama sad trenutno snima vlog, malo sam opazit, nisi stavila prst preko mikrofona. Možda jesi. Nisam s ove strane, a nisam s ove gornje. A to znači da jesam, a možda da li se čuješ? Čekajte, sad ćemo da vidimo pa ćemo se vratimo. Da ugasim? Da. Nije stavila prst preko mikrofona, ali mama moraš da paziš. Drugovi su bili kod mene posle meetupa, pošto su mi pomagali sa svim ovim poklonima. I ja sam tada morala malo da gvirkam šta se nalazi unutra. Bila je jedna staklena stvarčica u ovoj crvenoj kesi. Je li ova kesa? Ja mislim da... Ne, ili ova? Ne, ne znam. U crvenoj kesi. Ne, ova. U ovoj kesi je bila jedna staklena stvarčica, to sam morala da izvadim i to je u kolima da se ne bi polomilo. I tri hobotnice su mi u kolima. I uzela sam jednu lopticu koja je kao, pokazat ću vam, ima još jedna plava. I ja sam se mnogo igrala sa njom i onda mi je puk sve izmazala. Tako da, eto, to sam htjela da vam kažem. Sve ostalo je ovdje, samo što su pokloni u poklonima. Zato morali smo tako da bi mogli da ponesemo, jer ja sam pošla sa mamom i sa četiri druga. Da. I jedva smo ovo poneli i jedva sve stalo u auto, tako da ja kažem da su barbinatori najjači i sada ćemo da krenemo sa otvaranjem poklona. Evo možemo ovaj prvi poklon. Joj, vidi slika mene i te devojčice. Ovdje imamo neko pismo, to ću čitam. Gledat ću sve što ste mi pisali, koga da zapratim i te stvari. Ja to sve čitam, ali ne bi video trajao predugo, jer pogledajte koliko ima poklona, samo ću da prođem kroz poklone. Brutalno, vi ne znate koliko ja zapravo volim sveske. Ja mnogo volim sveske, to moja mama zna i zato zapravo i imam sveske, zato što volim da pišem u lepim sveskama i onda imam svoje sveske. A ja sveske obožavam. Kao i maske za lice, znači znam da me znate i hvala ti puno. Znači bukvalno vi sada kada mi kupujete poklone, to je bukvalno kao ono što bih ja kupila sebi, toliko me dobro znate. Imamo ovdje privezak za ključeve. Juče sam rekao mami da mi treba privezak za ključ i dobijem roze mekano srce. Ako ti mi uzme jupko. Neće da mi uzme jupko. Ovo je moje. Jau, kako cool. Upsi. Dobili smo privezak. I da li je ovo ono što ja mislim da jeste? A jeste. Da stavim telefon u ovo i onda da ga pučnem u vodu i da snimam. Ja sam svoje izgubila i
hvala ti jer si me spasila kada budem išla na more da to ponesem. Ovdje imamo neke slatke stikere. Ovo sam opet izvukla. Dobro, hvala ti puno na poklonu. Idemo dalje. Moram ovako da žurim zato što imamo 100 poklona. Idemo dalje. Ovdje imamo... Je ovo neki ljigavac. Pismo. Da li ga zavirimo malo. Kasnije ćemo, ajde nećemo koliko dužimo. Imamo svesku sa leptirićima. Gledaj ti ovo, mama. Ćao Barbie, mnogo te volim. Mnogo mi je drago što te vidim. Da li ima kako se zove ova devojčica? Ona, ako možeš mi pozdraviti, zovem se Ganimeta. Naravno, pozdrav za Ganimetu. Kako cool ime, nikada nisam čula to ime. Zove se na TikToku g.gabashi. Gabashiana. A ne, nego piše A na TikToku. A na Instagramu. Na TikToku. Ja može snimati ili da sjedne? Ne, mama, a zašto te plaćam? Ne plaćam. Na TikToku se zove g.gabashi, a na Instagramu se zove isto g.gabashi, sedi. Se udobnosti za snimatelja. Idemo dalje, sljedeći poklon je ovaj sa balon. Ne, ovo su dva različita poklona, ubacila sam poklon u poklon. Sljedeći poklon... Preslatko je to, odmah da stavim ovdje. Mislim, stavit ću ga gore kasnije. Imamo ovu traku. Ćemo Jupiju da damo da se igra. Jupi mnogo voli trake. Znači, Jupi obožava trake i obožava kutije. I kad, mislim, to već znate. I male igračkice. Da, i male igračkice. I kada donesem ove kese sa Meetupa, on u svaku gurne njušku da vidi da li ima nešto za njega. A ja, pošto sam gvirkala poklone juče, vidjela sam da je dobio poklone, tako da će da bude baš srećan. Ovo je od Barbie, donja crta Afrika, donja crta 19. Šta je ovo? Imamo crtež, znači koliko se vi... Ja obožavam da jedem i obožavam ove gumene bombone i sve slatkiše, hvala ti puno. I ovo je crtež, ima leptiriće, evo piše od koga je. Ne piše, ali piše Barbinatori najjači. Aha, sam. Pa ja vam kažem da ja vas motivišem da pišete. Cool. Jo, ste mi pisali pesmu, priđi na stilje, se znamo se. Jo, pa neko ima bukvalno lepši rukopis od mene. Snimi ovo. Ovo je lepši rukopis od mene. Ona se zove Baby Afrik Y. Znači ima dva Y. Bab Y, Afrik Y. Imamo, naravno, maske za lice! Hvala ti puno. Ovo sam ja izvadila iz nekih kesa zato što sam celo večer grlila ovog kita i nisam znala od koga, nisam znala u koju kesu da ga vratim kasnije, ali mnogo ti hvala i mnogo mi se svi. Ja sam, vi koji ste bili na meetupu videli ste, mnogo mi je drago što se niste gurali jer ste imali poverenje u mene da ću sa svima da se slikam i stvarno tako bilo. Ja sam ostala par sati i gledala sam da ispoštujem sve i ostala sam do kraja i slikala sam se sa svakom osobom. Ja ne znam koji drugi influencer to radi, slikala sam se bukvalno sa svakom osobom koja je bila na meetupu i to mi je najviše drago jer mnogo volim da se slikam sa vama jer znam koliko to i vama znači i meni znači jer mnogo volim da budem pored vas. Kako cool! Ništa, ja da sam znala, kad sam bila mlađa, ja bi ovu devojčicu zvala da mi pravi za likovno sve ono što je trebalo, jer je ovo bukvalno bolje nego ja što umem da radim. Od koga je to? Kad si tužna, pogledaj svoje lajkove. Kad misliš da te niko ne voli, pogledaj podršku koju imaš. Barbinatori su uvek tu. Preslatko!
samo da vidim, pitala me da li mogu da snimim poklone za YouTube, naravno da mogu, vidiš da snimam, samo da vidim od koga je. Aha, dobro je fanove koje treba da zapratiš. I ona se zove Barb Y, donjeta Afrika ZZ. A mama, ti snimi da ljudi zaprate dobre fanove. Jel se vidi sve? Da. Vidi se. Kiši. Preslatko, i imamo ove narukvice koje sam ja pravila kad sam bila mala, ja sam obožavala to da pravim, jer je sve u poklonima. Idemo dalje. Pratim od februara 2020. Sofija se zove, pozdrav za Sofiju. Je ovaj, ova je neka kutija i piše da je od Andreje i Sare. I ovdje imamo neke fanpage-eve zapisane, mama snimi, jel se vidi, vidi se, idemo, imamo hobotnicu, do koja je srećna, stavit ćemo srećnu, slaže mi se, imamo muske zlice, imamo, čekajte, imamo sveće, e ljudi, ja obožavam sveće da palim, mama mi se stalno ljuti kad palim sveće jer misli da ću da zapalim nešto i onda uvek kad sam sama ovde, pošto ona nije stalno sa mnom u Beogradu, onda kaže uvek pre spavanje i ugasi sveće i meni to toliko ide na živce zato što sam ja odgovorna osoba i znam da treba da gasim sveće, ali eto ona se samo brine, ali ja sveće obožavam, pa evo vidiš, imam ovu, ovdje sve su mi tu, imam ih još mnogo. Wow, kako cool popit. Ima ovo je Nemo, ali se tako zove? Kako cool. Mamo, ovo je ovo za Jelku. Imamo sive i ljubičaste. Hvala ti, hvala vam puno, pošto vas ima više. Jopo, i ovo je za Jelku. U kiti ovdje. Da, mogu da kitim ovdje. E, ovo ćemo stavim ovako. Imamo neke sjajne popite, imamo Sversku, čekajte šta je ovo. Ovdje piše TikTok jojobarbiz.vibes, Instagram čirićka.43, ovo je od Sare i Andre. Ova godina nam stiže ljudi, ali da vi toga svesni, ja još nisam, ali istino ja baš volim novu godinu i taj cel vibe. Ovdje je bilo ono stakano i mama, bilo je još nešto, ovdje nije ispala. Ne, tu nije bilo, to je bilo samo to stakleno, a možda je bio neki papir koji sam ubacila poslije negdje drugdje. Ja sam odvojila da se ne, ovaj... Dobro, to je, piše hvala ti što postojiš. Hvala tebi puno. Idemo, imamo ovu kesicu, ova kesica je zalepljena, sada ćemo da odlepimo da nešto. Sada ćemo to da vidimo. Imamo vojim, piše vojim, sigurno da piše prvi natore, to ćemo sve da vidimo. Wow, koliko tih kartončića, moje sve, volim, samo da vidimo od koga je to. Zove se Sanja. Izvinjava, meni se ugasilo snimanje zato što nemam memorije, znači bukvalno sam sve istrošila koliko snimam. Ja snimam 24 sata dnevno i nije mi čudo što sam napunila telefon. Ali idemo na sljedeću kesu. Ovdje imamo neke poklončiće. Imamo Kyoko Cool. Ovi neki kao dinosaurus. Vidi ga. Stavit ću ga tamo gore. Imamo Popit. I imamo... Čekaj. Jel piše od koga je to? Silni koordinatori, tako da možeš da snimiš da ljudi zaprate ove ljude. E, i sada idemo dalje. Ovdje imamo nešto, da ćemo otvorimo šta se tu nalazi. Joj, vidi, ima nešto unutra. Ima bombonice. Bombonice i ovaj kao novčaničić sa roze, sa cvjetićima. I imamo ovu kao posudicu sa bombonicama i šljokicama. Preslatko. Imamo, wow, ova kesa je puna. Imamo svesku. Imamo pismo, to piše od koga je to? Od Sofije. Imamo crte, sad mi sam kazala.
imamo još neki papirić, imamo još jedan crtež od Anke. I imamo, pošto vi znate da je meni omiljen sok od jabuke, sokove od jabuke, imamo, pošto znate da najviše volim Snickers i Kit Kat, imamo Snickers i Kit Snickers i Kit Kat. I imamo još dve stvarčice ovde, čekajte sekundu. Jo, molim vas, nemojte da lepite toliko poklone. Lavande, ručno rađeno, mame, kako dobro, mislim da je ovo sapun, da nisam sigurna. Sapun. Dobili smo lak za nokte, če i jer su mi ne stavili. Imamo ovdje jedan hamer za Barbie od Lole, Teodore i Nine. Ovo je brutalno, znači ovo mene posjeća kad sam ja u školi radila hamere, samo što me ne bi mrzelo da radim te hamere i nikad ih nisam radila dobro, a vi to radite fenomenalno i drago mi je što vas motivišem da to radite. Ovdje piše moja pesma i ovdje imamo moje slike. Hvala vam puno. Njihov profil je barbq.vbss. Top, hvala vam puno, mislim da čak znam njihov profil, baš mi je poznat. Jupi je dobio konzervu hrane. Top, hvala. Ovo ja mislim da nikad nije jeo, tako da ja dočekam da mu dam da vidim da li će... A mogu ja nešto da ispričam? Da. Iako sam iza kamere, Jupi je toliko probirljiv za hranu da on ništa živo neće da jede. I onda je neko dete, i mi kad smo ukapirali da mnoge stvari neće da jede, onda mu kupujemo samo ono što želi. Jer je on u stanju da ne jede ništa, ako mu se ne sviđa. I neko dete mu je donelo neke supice i njemu su se te supice svidele, tako da je on dobio raznovrsniju ishranu sada. Počeli smo i njih da kupujemo. Da. A nešto za kosu je... Čekajte. Ovo je neka gumica, ovo verovatno svetli u mraku. Vidiš ovo sivo. Ne u mraku, na bamblicu. Čekaj, sad ću to da vratim u njihovu kesicu. Ovdje imamo puno mojih slika. Jako je zanimljivo što nas mnogo mrzi da mi radimo slike. Ranije smo radili, ali kad su telefoni mi uopšte ne radimo slike. I kada mi vi tako radite slike, to nam mnogo dobro dođe jer nas mrzi da radimo slike. I onda mi vi zapravo radite slike i to mi stvarno mnogo znači. Pogodi šta je? Napisali su pogodi šta je. Joj, ne znam. Top, dobila sam maskicu za telefon i ovo je za iPhone 8 Plus, to je za moj stari telefon koji mi je ovdje. Ja sad imam iPhone 12 Pro Max, ali na starom telefonu nemam maskicu i tamo sam dobila novu maskicu za telefon. Top, nešto iz mora, to su sigurno neke škotice, nikad ne bi pogodila da ono maskicu za telefon, bukvalno nikad. Kako? Znači vi imate najjače poklone, bukvalno najjače poklone imate. Dobili smo školjkice. Kako su dobre, gledaj ovo. Top. Ja, i imamo nešto okruglo je. Okruglo je. Možda popit, sad ćemo da vidimo. Popit! Ali ovdje imamo... Ja, ovo su oni Milka keksići koji su preslatki. Imamo dva... Pisma, jako cool trakice, ovo će Jupiju da se sviđa, znači ono božava trakice, kao što sam već rekla. Ovo su neki fanpage-evi koje treba da zapratim i da vi može da zapratite ako želite da se družite. Vidiš? Hihi. I našu BF na TikToku, Insta, Barbie, donja crta Afrika, donja crta Leptirić. Puno pisanca i imamo, wow, kako ovo cool, gledaj ti ovo, mama.
volimo te na sto jezika, ali sam sigurna... To sam htjela da pomenem, što ti je neko napisao, volim te na kineskom u nekoj kjesi. Da, videla sam, videla sam. To si ti videla i oduševila si se, ali možda ne naletiš sada na to, pa pomeni kako si se oduševila. Baš, da, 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 baš ja se, je... baš sam, baš juče su sedeli i onda sam malo istraživala što se nalazi u kesama. I videla sam sa strane, ovako piše na kineskom vo ajni. I ja sam se toliko oduševila. Ovdje piše 100 razloga zašto te volim, ovdje piše volim te na 100 jezika. Neću sada to da otvaram, ali hvala vam puno, zato što nemam vremena toliko jer ja nemam ni memorije. Ali, idemo sada dalje, znači osjećam se kao da stavi sam... Gore. A? Stavi gore kesu. A, da. Dobro, krivo je. Osjećam se kao da sam na maratonu. Zato što mnogo jurim, mama, ovdje više nema mjesta. Morat ću tu da stavljam ispred se. Imamo ovdje taj tople osmak, te nežne oči, taj stidljiv glas. Ovo je od Ksenije, hvala ti Ksenije puno. Imamo ovdje 3,3 miliona na TikToku. Zove se Tea Teki 1, 2, 3, 4 i crtala me je moju svesku. Iskreno najlepše sveske, moram da priznam. Ja ih obožavam i obožavam da pišem u njima, ali ja volim kada ih vi imate. Dobila sam ram za sliku i dobila sam... Jok, kuku, piše for you. Dobila sam ovu šovaljicu, preslova. I ja sam odatle, ja mislim, uzela onu lopticu koja je pukla. Jer sam bila zalepljena tijesa, ja sam morala da otvorim prevremeno, jer nima ovo što se nalazi unutra. Ovdje imamo ovu pre-cool hobotnicu. E, ovo nisam vidjela, osobno nisam vidjela. Koja se plezi napred, a ovdje je ima ovako čudnu facu. I ovo je toliko cool, baš nisam obratila pažnju, mislila sam da je kao i sve ostalo. Idemo dalje. I da, vidjela sam ovu svesku. I opet mi se prekinulo snimanje, ja nemam šta da brišem, imam 25.000 slika i snimaka, ali nemam šta da brišem, sve mi je bitno. Došla sam do ove sveske i baš sam pričala ljudima koji su bili tu juče da mi se mnogo sviđa i da su ove boje fantastične i jedva čekam da pišem u njoj. Ovdje imamo također i ovaj parfem. Parfem sa jednorogom, jao! Preslatko je! A treba ova da zadrži za sebe. Hvala ti puno, preslatko je. Imamo ovaj papir. Ovo je od barbie.x.milky5. I imamo... šta je ovo? Imamo nokte. Preko, hvala ti puno. Idemo dalje, gledajte koliko imam poklona, ja već nemam memorije. Znači, top. Top, dobila sam crtež. Dobila sam ovu kapicu. Kako mi stoji? Baš mi lepo stoji. Olovka sa macom. Jupi je dobio viskaz. Jupi će da bude tako srećan kad dođem u Niš i kad mu donesem. Dobila sam maske za lice. Zatim, dobila sam Twix i Snickers. Imao samo da jedem i da jedem i da jedem. Ja pišem, ovdje pišemo Ajni. Piše ovdje volim te i piše od koga je, samo da vidim od koga je ovo, šta ovdje piše. Ona je pisala volim te, volim te, volim te, 100 puta je napisala volim te. Piše volim te 1, volim te 2, volim te 3. Krasotko za bar od Lene, ovo je od Lene. Piše kako se ona zove
Ne piše. Aha, zove se. Zove se milenković.b. Hvala ti puno. Prezad glavi do neba i nazad vam hvala. Dobro, malo smo raščistili ovdje. Evo je ova loptica, sa takvom sličnom sam se ja igrala. Fora je što ne samo da je pukla, nego je ona onda ponela duks da se presvuče i onda je usput umazala duks od sebe. Zato što su mi se svi smijali. Znači, četiri moja druga su bile tu i mama. I sad kako sam se ja umazala, ja sam skroz bila umazana. I onda su oni toliko počeli da mi se smiju, da je meni bilo neprijatno. I onda sam ja uzela duh, stavljam da se presvučem i kako sam izlazila iz ove sobe, ja sam taj duh zalepila za sebe i umazala taj duh. Stvar za stres. I sad mi pukne onako. Bum! Idemo dalje. Ovdje imamo, ovo su verovatno možda različiti pokloni, nisam sigurna. Sada ćemo da vidimo, imamo nekog malog dečaka, njega ćemo da stavimo ovdje gore, baš se kaže. Tamo imam već neke vaše hobotnice, ali snimila vam, a? I snimi tamo. Flamingo je isto od vas. Jo, vidi, crtali su me. Preslatko. Laura se verovatno zove. Barbie Afrika. Vidi kako cool! Piše Barbinata zauvek latinica. Volim te, Čirevica. Top, hvala! Čekaj, idemo dalje. Ovdje imamo jokoku cool crtež. Barbie.bll.e.cute. Od Nađe. O, ukras, ne, ovo je... Lizalica. Kako je cool, mogu da se slikam sa njom. Znači, KitKat, obožavam, i Jupi je dobio poklon i ovo je od Marije, tako da Marija hvala ti puno. Sljedeća stvar je, imamo bombonice, imamo razne tofitice i lizalice, imamo blokčić, šta je ovo? Ovo je med, dobila sam med, top, ona mi je napisala isto. Pesmu, moju pesmu, i zove se barbi.chvrl.ft. Hvala ti puno. Idemo dalje. Sljedeća kesa, ovdje imamo jedan papirić, ako ovdje je bilo još nešto, moguće su tu bile hobotnice, to je u kolima, od Elene i Ivone za Barbie Afriku. Pozdravljam se, razumi naš znak. Joj, hvala puno. Za Zeku. Liči na mene. Dobili smo ja sebi persiram. Volite Mija. Mija donja crta Todorovićeć. Ona ima lepši... Aha, ima fanpage sa drugaricom. Zove se mimi.x.barbie. Ima lepši rukopis od mene, bukvalno. Idemo dalje. Dobila sam... Ovo je... Za Barbie... Jo, napravila su mi avokado! A to prezlatko! Učinilo mi se da se na obe strane smije. Dobila sam hobotnicu i... Šta je ovo? Jo, kako cool boja! Notes. I imamo hemijsku, ljubičastu. Zatim, ovo je od Staše i Mije. Tačka jojo, tačka barbiz. I imamo ovdje neko pisamce, to ću da čitam malo kasnije. Zatim imamo... Kako se zove ova igračka? Je li ima ime? Ne znam. Ovo je slatka, liči na mene sada i u zelenom smo obe. Klikeri, top, vidite koja boja. Zar mi se Jupiju da damo klikere, on bi se jurio po kući sa klikerima. Pa ćemo da probamo, pa ćemo da vam snimimo. Zatim imamo, ovo je nešto, neko pisance. Opa, ispao mi je prste, a to ček. Top, dobila sam prstenčić. Ovo
prostor, imamo neka pisma, ali znamo od koga je ovo. Ovo je od barbina.mala, donja crta čokoladica. Joj, sunce, kiša, sunce, vs, kiša, pita me. Pa sunce, definitivno sunce. Šta nešto ovde, nego nemam memorije pa ne mogu da otvaram sve, ali ovo ću da vidim malo kasnije. Zatim imamo ovde, joj, imamo presitkog medu, stavit ću ga, a sad ne mogu da ga stavim, da se družim s ostalim igričkama zato što sam sve stavila na krevet. Ali, kasnije ću, imamo mali princ knjigu, joj, nešto. Joj, vidi, imamo ovaj kjevisto, boj, stop, tamo mi treba, opa, treba mi za fak sada krećem da učim. Tako da ćete imati uskoro live-ove gde učimo zajedno. Igrajemo razne neke stvarčice. Ovo je od tvoja omiljena boja roze. Nije, malo si pogrešila, ljubičaste, ali nema veze, među se baš volim i roze. Čekaj, sad ćemo da vidimo, na primjer, čekaj, sad ne znam šta sam snimala, šta nisam snimala. Imamo ovu kesicu, ja nemojte da lepite, molim vas, zato što mi je mnogo krivo da uništavam ove kese. E, evo ga. Imamo čips, aaa, obožavam da jedem, znači ja obožavam da jedem. Ovdje imamo Barbinu telo, jao kako dobar, jao vidi kako mi potrudili. Preporuka za fan pečeve, evo, snimi. Zatim imamo, oni bukvalno uvek pogode nijansu karmina. Znači, karmin koji sam, koji sada koristim, to je jedan, vi ste mi poklonili, meni se mnogo svidio da sam počela da kupujem samo njega. Znači, bukvalno, ja sam kao što sam rekla, ne dalje nosim kakvu, kao što sam rekla na početku, vi me toliko dobro poznajete da znate šta da mi kupujete. Dobila sam ove minđešice. Zatim, čekaj, gdje sam ovo da stavim? Ja sam se malo pogubila zato što meni ističe memorija. Ja sad moram da bude mnogo brno. Wow. Kako sad ovo da otvorim, a da ne uništi. Vidite kako cool! Barbie poster! Iste ste. Iste su, čekaj. Čekaj. Zatim imamo, šta je ovo, ovo je neki, aha, prirodni sapun u obliku srca. Presatku. Joj, vidi što me je crtala. Gledaj ovo, kako crteža ovdje ima, priđi. Wow, to presatku. Kako je sladak jednorog. To je za jupu. Nije za jupu, to je za mene, vidiš da je tvrdo jupi mi polomio zubić, što ćemo nastavimo tamo. Od Winx.Barbara. Ćao Winx.Barbara, kako si? Zatim imamo ovu kesicu, ovdje imamo čokoladu. Imamo čokoladu i ovo je od od Vasilise i Lene. Pozdrav sam Vasilisu i Lenu. Imamo, ovo je neki šampon. I imamo dva markera koje ću to koristiti kada budem trebala da učim. Ja od 10 razloga što te volim. Prelepa si, jako je zanimljivo, lepo pevaš, ljubozna si, pristojna si, lepo se oblačiš, imaš pozitivnu energiju, slatka si, ne upadaš u TikTok drame, jedinstven, jednostavno te volimo. I crtale su me. Aaaa, prvesutno! Ne piše od koga je. Da. A hvala vam puno na pokazu. Zatim imamo ovog medu. Sada, hoću da se družim sa ostalim medama ovdje. Zatim ovdje imamo crtež, ovo je od donja crta s www.etyy.barba i kuku. Crtež i imamo još nešto, da ćemo da vidimo šta se ovdje nalazi. Ja ovo sam primijetila da mnogo vas pravi i dajem. Ovo je verovatno od gline.
i preslatko ima, vidite kako su crtali, ali neka životinica. No, ovaj crtež da Barbie, ne piše koga je. I imamo, aha, piše ovdje. Aha, kako se čulo, aha, kako mrzim taj zvuk. Kao na tabli kad prođete noktima. Za Barbie od Sofije. Koliko Sofija je zapravo bilo, to tek sad primjećujem. I još jedan privaznak sa medom. Kristina Afrika od Morise. Natalija donja crta T3. Kako sad ovo dotvorim? Čekaj, ovako ću ona. Šta je ovo? Čekaj. Maske za lice! Još jednu masku za lice. I imamo neka pisma, to što čitam malo kasnije jer nemam memorije. Naravno da nemam memorije. Idemo dalje. Ovo smo snimili, ovo ne znam da li smo snimili, sad ćemo da vidimo. Ovaj crtež, ovo je za Barbie od Jovane. Ćao Jovana, hvala ti. Imamo ovu hemijsku koja je preslatka, ima leptirića. I imamo, ovo je neki sada karnin sa Marsom. Imamo, wow, šta je ovo? Kako cool crteš. To je Nine Stojković. I moju svesku. Znači vi ste najjači na cijelom svijetu, ovdje nešto piše, čekaj, sad ćemo da vidimo. Čekaj, neću da ga cepnem, stani. Jojo Barbie S, tako se zove negre. Pogledajte na TikToku da ne pravim gdje tačno. Šta je ovo? Imamo ove papiriće. Imamo ovu teglicu sa papirićima. Što vam kažem, od koga imamo čokoladu? Od koga? Imamo neke stikere. To ću isto da lepo u svršku. Ja pišem koga je. Barbinator za uvek. Zove se na TikToku Barbina donja crta zvečka. I na Instagramu Barbina donja crta zvečka. Imamo ove markere. Imamo crtež, ovdje imamo 10 razloga zašto me vole, pa to su isti razlozi kao na prošlom, tako da to su vjerovatno drugarice, drugarice, tararara, tararara, tararara. Ovdje imamo neku poklon i ćemo da vidimo šta je ovo za Barbie, od Barbie zadnja crta ice cream. Joj, kako cool. Imamo čokoladu i gumene bombone i ove papirice, hvala vam. Imamo Snickers i masku za lice, imamo neku bebu slatku, ovo je od Anje, Barbie donja crta MyKEN22, ovo ću te malo kasnije, to je vjerovatno neko pisance, da, pisance za mene. Kako se čulo kao na tabli, šoljicu, kako slatka i mala, kako je to medeno. Ovo je anitica.m od Anite za Barbaru. I ovdje piše od Anite, volim te, otvori, pročitaj od Anite. Ovo su neki fan page-ovi, ne, nisu fanpage-ovi, da, ovo su neke njene drugarice koje treba da zapratim, tako da to ćemo da vidimo malo kasnije. Čekaj, Stefan, dok sad sam se zbunila, mom ti prati, ja, šta sam, šta je ovo? Grečatko za kosu, kako je cool! Sofije, baš je medeno. Jooo, dobila sam i ovaj neki rajf koji mi se sad slaže. Kako su slatka! A čekaj, počela se da mogu ići. Ima u jednoj kesi isto, još jedan mnogo lep rajf, samo ne znam gdje je. Ne znam, to ćemo da imamo kasnije. Imamo, wow, kako
ako mi ovo nekako baš je moćno, ovo nekako kutija, i opiše od koga je. Aha, ovo su dobri fanpage-evi. Ona se zove Disney Y tačka tačka Afrikica, odnosno Disney Afrikica. I ovo su neki fanpage-u. I idemo dalje. Ajde ovo ovdje završi s te strane. Ko će to otvara sve ove kukulančiće? Stani da vidimo. Ja mislim da je ovo neka čokoladica. Uspjela sam da upakujem neke stvari. Ovo je krema za ruke. Imamo ručno rađeni sapun. Imamo ovu gumicu. Ovdje piše da je ovo hemijska sa mirisom. Ovo je sigurno lak za nokte. I imamo ova dva i hvala ti puno, joj! Mnogo je bilo teško da ih otvorim, tako da molim vas, ne bojte toliko da lepite. Jo, kako cool! Vidi svetku! Preslatko! Imamo ove papiriće, imamo ove markere. Jel piše od koga je to? Ovo je od... Volite tvoji barbinatori. Da, ovdje su neki fanpage-evi, snimi. Da se vidi? Dobro. Idemo dalje. Ovdje imamo jednu kesicu. Ovdje imamo labelo. Jao, baš mi treba labelo. Iskreno da vam kažem hvala ti na labelu. Dobila sam ovo neka kao bonžikica. Ovo tako lepo miriše, ne znam. Ne znam šta je, ali kako je cool, baš je cool, čekaj, moram da kazim da mi se ne prosipa. Imamo bombonice i imamo ovo neki crtež, ovo je od barbina.malo, donica tata čokoladica, vidi kako sam to prudjela. Ja ovdje imamo i njene šake. Skucalice, prazlata. Ovdje u ovoj kesi imamo parfem, imamo hemijsko, ovo je neki sjaj. A, predobro. I imamo ovaj, ovaj kao, kako se ovo kaže, rokovnik, ne, nije rokovnik. Zove se sweetener.barbie, odnosno Angelia. Najbolje da... da čitam malo kasnije, zato što ovaj... Barbie Afrika, da. Mislim da je najbolje da čitam malo kasnije zbog memorije, zato što, znači, ja više nemam što u telefonu da brišem. Ovo su neki fanpage-evi. Ima tu još papirića. Ovdje imamo crtež. Barbinator za uvek vidi i ima haljinicu za cvetićima. Aaaa, imamo i masku za uvijek. Ajoj, imamo razne neke crteže i to je najbolje da otvaram kasnije zbog glupe memorije. Znači, o. Zatim ovdje imamo ovaj presladak jastuk. Piše, volim te. Imamo... jednog zeku, to je, cool, to je privezak za ključeve, top, i imamo magnet da piše volim te, volim ja tebe, imamo sok od jabuke, naravno da imamo sok od jabuke, Jupi je dobio više hrane od mene, znači ja sam ljubomorna na Jupija. Imamo, dobro, dobro. Ima i neke male igračkice, ja sam vidjela. Dobro, dobila sam čokoladu. Aaaa, dobila sam Kinder jaje, top! I da čekam da vidim šta se nalazi u Kinder jajetu. Disney, donja crta Barbie. Hvala ti, ljubim te. Idemo dalje, imamo ovaj poklon. Tu imamo... nije samo Jupi dobio da jede. I dobila sam kamer, čekajte. Volim te Barbie, molim te me zabuti na donja crta Barbie, donja crta X, donja crta Vibes, odnosno Vibes, donja crta, vi kako. Hvala ti puno. O. Šta ću ja sa tolikim sokovima? Ja stvarno ne znam šta ću sa tolikim.
Šta će Jupi sa tolikom hranom? A, cool, za spavanje. Joj, ovo je... Ovo je verovatno ono da se stiska. Ovo je od... Zove se Ana Vlo... sad ne znam da je ovo G ili 9-3. Ja, ovo je ono da ostavi oblik. Ovo je u obliku mjeseca. Ono kliknite papir i onda vam ostavi oblik papira. A, predobro. Imamo Simple Dimple Puppet Squish. Prezlupko. Ja sam ovo snimila. Ja sam snimila. I ovo sam... Ja sam stvarno snimila ovdje sve. Wow, napred. A ovo je iza ništa. A? A ono iza ništa. Ja dočekam da jedem, ovo su ono od jagode pomponice. Joj, pa nije samo Jupi dobio da jedem. Aha, ćeš da vidiš ovo. Aha, dobila sam jafu, dobila sam gumicu za kosu, ovo mislim se slaže sada. Ovo je od tačka Barbie, tačka Maj, tačka Queen i tačka Cvet Barbie s... Volim vas, ili ako to jedna osoba, volim te. Zatim idemo ovdje da zavirimo u ovu kesicu. Ovdje imamo crtež od onih crta Darling Barbies. I ovo, ona se zove Helena. Ćao Helena, kako si? Ovdje imamo... O, Jupi dobio igračku! A, top! Pa nije samo Jupi dobio, da se zna. Ja sam dobila Jupi preuzima YouTube scenu. Ja sam dobila slatkiše. Dobila sam... Wow, što je ovo? Ovo je kao hobotnica, ali popit. Wow, ja to sad nisam vidjela. I dobila sam popit i Jupi. Ja volim Jupinja da zezam s ovim. Uzmem ovako i da on to juri. Tako da ovo s ovim ćemo Jupija da se igramo sigurno. A zatim, ovdje imamo razne papiriće, ali nećemo to sada da... Jo, kako cool crtež, ovo je Disney.barbs, donja crta... Aha, ne, odnosno crtica Sara, znači ovo od Sara... O, kako cool! Ovo od Sare, pozdrav za Saru. Ovdje piše otvori, ajde otvorit ćemo sada, čekajte. Jo, vidi, dobio je, ovo je Jupi dobio svoju kraljicu, devojku, mačku i dobio je miša. Ja, znam kako će, on mnogo volio, najviše volio jedno srce koje je dobio na kome piše princes, to si ti dobila. Jednog jednoroga plavog sa kojim se bori i jednu malu roze lopticu sa kojom se nenormalno igra. Da, tako da ovi miši sigurno da mu se svidi. Otvori, pa da, ovo je ona trakica sa kojom ću da se igram sa Jupijem, dobili smo još jednu. Znači, Disney.barb se zove. Zatim imamo ovu kesu, ovdje imamo šolju sa mačkom, ovo ti si super stela, ali tako snimatelji ne rade, ti moraš da priđeš i da snimiš. Da, ne znam koliko se tebi sviđa ovaj snima koji sam ja snimila, ali meni su sve prsti ukočili, ja sam se ukočila. Pa mene baš briga. E, ovako je bolje stvarno, ali neću da se trudim. Pa ništa, iz početka sad sve. A dobro, bitna je čaša, nije bitna kutija, moram da ovo izvadim da vi to vidite. Piše kuća tamo, ne, kuća nije tamo, kuća nije kuća bez mačke. Znam da sam pročitala, otvarala sam ovu kesicu, onda sam pročitala ovo i mnogo mi se svidjelo, zato sam sad otvorila da vam to pokažem. Onda se nisam sjetila kako, šta tačno piše, koja je to kesa? To je ova, da, i dobila sam ovu prekul stvar za telefon i baš sam rekla drugovima da to za telefon i kao, kako za telefon, sam Jarka. Stavi telefon! I onda, oh, kako cool! Tako da ovo je preslatko, hvala ti. Idemo dalje, ovdje imamo masku za lice. Zatim, ovdje piše čaro, zove se ALVYEYX Barbie. I da, vidi kako cool sveštica roze sa jednorogom. Hvala ti puno. Idemo dalje. Dobila sam...
Pa ja imam maske za godinu dana, bukvalno. To je od Barbin donja crta SKR ANCI. Znači, koliko ste vi preslatki? Imamo ovdje, draga Barbie, ja te puno volim, to je od... Jao, imamo ove... A ne, dobila sam minđušice! Stani, jel mi mi... Minđušice. I dobila sam... Ko ti je dao da kijaš? Nazdrav. Hvala. Imamo... ona se zove Barbin donja crta sve, donja crta... Barbin donja crta svet, donja crta... FP, donja crta... Nazdrav. Hvala. Tu je to... Ja, vidi, ova vam napravila. Preslatko. Niste moji cvetići, bukvalno. Zatim imamo... Wow, imamo ovu cool svesku. Kako je dobra i nekako čudna na dodir. Predobro. Zatim imamo... Snickers. Imamo ovu čokoladicu. Imamo razne papiriće. Imamo ovu narukvicu. A, utrnula mi je noga. Znate kako? Znači, sedim ovdje već sad vremena. Na kojeg sad vremena duže, verujem. Duže od sad vremena. Wow, ovo imamo hamer, ovo je od... Ovdje piše od toga je... Vidite? Predobro. Zatim imamo ovaj nesasar s jednorogom. Imamo unutra turpiju za nokte. Imamo ove dve preslatke hemijske, ovaj kao dinosaurus i jednorog, joj, prekul. Imamo razne neke čokoladice, znači puno, puno čokoladica. Zatim ovdje, ja mama, ali snima to? Da, ali Rose Hammer ti je nestao, ne znam gdje ima jedan Rose Hammer. Jesi ga snimila? Dobro, ne znam da li smo ga snimili. Zatim ovdje imamo razne neke bombonice, imamo ovo od barbina.charolija, to je tako upisano na TikToku. Imamo crte preslanak. I ovo što gledam malo kasnije, imamo razne neke lizalice i bombonice. Vjerovatno je napisala ako znaš treba da zapisam, tako da gledam malo kasnije kad budu to pisiva. Wow, šta je ovo? Ovo je nešto. Ovo je nešto. Imamo razne markere i razne lakove za nokte. Jel piše ovo od koga je? Samo da vidim. Ovo je, ne piše I love you, baby, dobro piše Barbie, oto, ajde, improvizacija. I love you, baby, Barbie stikeri, kako Barbie stikeri? Jo, pa ona je pravila bre stikere, jej, Barbie srce ljubičasto, i razne neke stikere, wow, piše Pink TikTok. Kako dobro, jo! Kako me boli! Ovo je od barbarin.charolija. Imaš dve kjesice gore. Dobro, nisam digla na njih. Jao, vidite hemijsku. Kako dobro! Jao, imamo neki zlatan rajf. Sada ćemo da zamenimo, ćemo stavimo ovaj malo. Imamo Frozen svesku, ova... Joj, znaš da sam jučer pomislila da li imaš rajf kad sam došla kod tebe? Sve? Majke, pomislila da li imaš ti u kući rajf? Sad imam, sad imam. Imamo markere, imamo ovu macu slatku, jel piše to, a, ko je zaškrijetala? Od koga je? Jojo o.barbiex. Mua! Idemo dalje, sad ćemo, stigli smo do ove kese. Aha, ovdje ima još kese. Ovdje imamo, jao, pa nemojte više da mi dajete ove loptice, znači usipat ću se ponovo.
Još ja to noktima probam. Kako ja ovo volim, kako ja ovo volim, neću da vidim s tim više. Znači, zabranite mi, bukvalno. Ovdje imamo, čekajte, kako da izgleda, imamo jednu čokoladu, imamo desodorans, imamo gumicu za kosu, wow, ovo je kao neka jednora gumica. Imamo jedan papiris, sad ćemo da vidimo od koga je ovo. Aha, ovdje pišu neki, neki su to profili, snimi. Dobro, tako da, eto, možete da se združite, da se zapite međusobno. Ovo je, ne pišu od koga je. Ne pišu koga je, ali ovdje imamo, wow, vidite ove face. Ovo su neke jako čudne face, ovo se sada nisam videla na ovome. Ovo, ovo je nešto što je ispalo, aha, evo ga. Parfemčić. Prekinulo mi se snimanje i morala sam da prišem neke videe, ali nisam stigla do ovog parfema i htjela sam da kažem da baš njega imam, da sam ga uzela u Jasminu. Dobila sam, ovo je verovatno neka kuverticama, no, to ću da vidim kasnije, znači ja više s ovom memorijom ne znam šta ću. Moram da prišem, ja ne znam šta da prišem, znači verovatno na storijima da vam stavljam sve što imam, da vi imate i onda ja to da izbrišem iz telefona, jel piše od Ive, ovo je od Ive, ćao Ivan. Idemo dalje, dobro, ja mislim da nam nije ostalo još mnogo, ako sam nešto zaboravila, ja se izvinjavam, sve je tu, ja ću to ponovo da gledam malo kasnije i svakako sve ovo nosim u Niš, sve je tu, ali ako sam nešto zaboravila, vidite koliko žurim zbog memorijima. Ovo je mali pingvin i to je privezak za ključeve, top! Vidi kako cool novčanik. Ja inače nemam novčanik, zato što sve trpam u džepove i trpam u maskicu za telefon. I ovo je super mali novčanik, da vam je veličina... Ajoj, vidi! Da budeš majca. Da, znači jupiće da bude ljubomoran. Imamo popit, imamo gumicu za kosu ljubičaste boje. Od koga je ovo? Mogu ja to da vidim od koga je? Čekajte sekund. Ja ovdje imam... A, zalepim iz prsta. Imamo neke bombonice zalepljene za ovo. Kako cool, ovo je od milenković.here. I gledajte koliko prezlato. Hvala ti ponovno, trebamo još neke papiriće. Ali to ću da vidim malo kasnije. Ovdje imamo... Wow, popit u obliku leptira i to pišu brojevi na njemu. To dobro. Imamo ovdje, imamo nešto. Jo, imamo prsten i imamo ogrlicu. Imamo kao srce, ogrlicu i prsten. Joj, kako slatko. Znači ja u životu bolje poklone nisam dobila nego od vas. Vi mi kupujete bukvalno najbolje poklone uvek. Gledajte kovertu, kovertu! Da, neću to pokazujem ovdje, piše broj telefona, te devojčice. Znači ovo je čestitka, ovdje piše njen broj telefona koji ćemo da čitamo, ali ovo je od barbi.x.ana.patić. Idemo dalje, hvala ti puno. Znači ja stvarno u životu nisam dobijala takve poklone, ja od vas najbolje poklone. A šta ja kažem, ja najbolje poklone dobijem od vas. Gledaj kako je ovaj sjaj cool, ja. Bombonice, ovo je od... od Anđele... Barbies tačka... ne znam što ga pišem. Evo, pročitajte. Idemo dalje, imamo ovu roze kesu. Imamo ovdje... Wow, šta je ovo? Ovo mirišljava sveća. I imamo... Gaj sad ovo, da se spremne. Snickers, Kit Kat i krem bananice. Pa gdje ćeš više? Ja piše da ovo je Barbies Lollies Ivka. Gdje ćeš više od ovoga? Predobro, hvala. Imamo ovo za Barbie.
Ovo je, znači, da zapratite, da zapratimo svi zajedno, da se združimo, barb.finks i barbin, tačka, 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 medz, da, medz. I ovdje imamo cool crteže, imamo popit, imamo neke bombonice i imamo, imamo razna neka pisma, to ćemo idemo malo kasnije. I ovo imamo ovdje kjesa, ovo nisam gledala. Ovdje imamo popit, imamo latice i imamo, ovo je, čestitam na čaroli, barbis.vibes, pratiš, pratim, naravno pratim, i afriky.love, Sofia. To su dve devojčice. Imamo simple. Imamo ovdje, ovdje nema ništa, možda sam to gledala i ovo sam ovdje gledala. Ovdje imamo, ovo sam pokazala. Jo, koliko poklona, znači ja nikad u životu koliko poklona sam. Dobila sam moju svesku, istu kovertu sa nekom četitkom. Ja ovo ne znam da otvaram, ja se izvinjavam. Ja ovo što cepam, znači ja sam sad pod stresom zato što ne mogu da stignem jer nema memorije. Ali ovo je od... barb.yz... afrikits.yz. Aha, ne, to nije nje. Ona je Senorafora 3, a ova neka njena drugarica. Imamo ovu kesicu, ovdje imamo cool kremu za ruke. Imamo... Jupi, ljubomorna sam! I just me, myself and I. A nisam više ljubomorna. Nisam više ljubomorna. Dobila sam slatkiše. I ovdje imamo znak vrbenatora. Ja ovdje imamo neke crteže. Ja koja se kida od smeha iz kamere. Da, ona se samo smeška. Ovdje imamo znak vrbenatora. Ali stvarno si preslatka i oni su preslatki. Ovdje imamo tako trene znak vrbenatora. Volim se, ovo je od Jojo Barbie. Jo, sam kakvi legla sad ovdje. Ja sam samo... vidiš što je pravila ovo srce. Slažiti se s ovo, zakači ga negdje. Zakači ga negdje, slažiti. Da, pa hoću, baš je lepo. Za Barbie i Jupija. Od barbina.soba, odnosno Nevena. I na Instagramu je upisana barbie.afrika.fr. Barbie i Jupi su dobili poklone. Ja sam dobila prstenčić i Jupi je dobio ovu trakicu koju će da jurim. Jer Jupi vole da se igra sa trakicama. Zatim imamo, na kamenu je napisano Barbie Afrika, vidim da je to bojila. Imamo svećicu. Čekaj, dok sam stigla. Imamo ovu mini mouse kesicu i tu imamo krem bananicu, imamo razne neke papiriće. Evo piše ovo od koga, ovdje pišu neki fanpage-evi. Od Petre, pročitala sam ga u nazad. I ovo je zalepljeno, tako da nećemo sam da otvoramo. Zatim imamo ovu kesicu. Jau, vidi, imamo tu euro krem. Znači, pa! Moja mama mnogo obožava euro krema. Znači, to, čim se kupi velika tegla euro krema, to odmah nestane, ja ne probam to, mama odmah smaže. Tako da verovatno će ona da mi otme ovaj euro krem. Istina. To je od Barbie Love Donja crta 8. Hvala ti puno. Jao, imamo moju svesku, ali gledaj ovo da ću da snimiš. Ovo je od tačka tačka Jojo Barbie. I gledaj ti ovo, molim se, koliko je ovo. Jupi, ovo je Jupija. Hvala ti, joj, čekaj, sad sam se pogubila. Ote ova kesica. Pa ti vidiš ove sad kiše, znači Kit Kat Snickers, ja ću da samo jedem danas, samo ću da jedem. Imamo ovu kesicu, tu, imamo ovu cool svesku,
Aha, ovo nije, kako se to, ovo je leksikon, da. Ja piše od koga, ja ovdje ne piše od koga je. Ovo, ovdje ne piše od koga je. Imamo ovu, ovo je ogrlica, joj, Fiti. Ogrlicu, imamo ovu kremicu i čokoladicu. Jo, ovo ćemo Jupiju da damo. Ribica u ovoj loptici i kad budem bacala ovako, on će sigurno da juri ovu ribicu i pokušavat će da je izvadi. 100%. Znači, vidjet ćemo na storijima, stavljat ćemo. Imamo Labello. Zatim imamo, aha, ovo su dve kesice. Ovdje imamo crtež, opa, još jedan crtež, ne piše od koga je. Ne piše, ali imamo puno crteža i imamo ovu mačnicu. Imamo ovdje svesku, ja ovdje piše puno fanpage, ovo bukvalno cijelo dan da sedim i samo ih opraćujem. I kad misliš, a vidi ovo na snimi. Ja sve to čuvam i znam da ćeš ti puno puta to da gledaš. Barba YX baby. A najočito kad budeš tu u mojoj godini i onda kad otvoriš sve to i oduševiš se ponovo. Body mist sam dobila. A ne mogu sad da... Wow, ovo je top. Wow, hvala. Kočila mi se ruka. A. Ja znam kočila, sedim ovdje već 3 sata. Ali se presla koji najviše mi znači što od svih njih i oni su presla. KitKat i Snickers. Naravno da sam dobila KitKat i Snickers. Znači, samo što jedem. Ovo je... tačka Serbia Melio, to nije ona, nego to je neka njena drugarica, a da li piše ko je ona? Aha, ovo su neki profili. I to je to, sad idemo dalje, ovdje imamo neki kamer, opa, malo se skrivio. Evo kako je. Kamer, wow. Ovo je sigurno od... Ovo je od Barbie Dior's. I crta je Jupija, joj, top! Čekaj, šta je ovo? Ja, ovo su neki njeni crteži, gledaj. Wow, ti crtaš bolje od mene. Gledaj ovo. Mislim, bolje od mene, kao da sam ja neko merilo za crtanje. Ali ovo je predobro. Ja ne znam ovako da crtam, a imam 19 godina. Ovo je od Vasilice. I ovdje imamo jednu malu srčicu. Zatim ovdje imamo... Joko dugo nisam jela ove bombone. To mi je mama ranije kupila kad sam jela mlađe i baš dugo nisam jela. Jedva čekam da ih jedem, sad su mi se baš prijave. Zatim imamo jednu svešćicu. Imamo, ovo je kao privezak, ali ovako dobro, ovo bar ne može da pukne, onako pa da zazimam se. Zatim imamo, imamo razne nekih, imamo 5 bombone. Jel imamo od koga? Ne, imamo jednu svećicu od vanile. Ne piše od koga je. Čekaj! Da ima pokloni! Moj Bože, šta sam snimila, šta... Vreme da budemo ljubomorni. Jupi je dobio još 2 pakovanja viskasa. Ali sam ja dobila Snickers, tako da je izjednačeno. Od Daniele. Jupi je dobio... Šar viskas, ali sam ja dobila još jedan Snickers. Da. Ja ne znam sad šta je ovdje snimljeno, šta nije. Ovo nije snimljeno. To sve nije, da. Ovo je od... Kaja Donja Crtanina 9. I... Neko je to kesto je uzela, jer ja se pogodila skroz. Jo, video gledalce. Baš je lep.
sa jednorogom, ku, preslatko je. Ale imamo lak za nokte. Preskočila si ti, ja sam videla još jedno slično gledalce. Sad ga još uvijek nema. Sad ga još uvijek nema. Rajf neki sa leptirićima, njega se sećam baš. Imamo popis sa leptirićima, imamo ovaj šampon za kosu. Imamo, to je od bqrbi.loveyou. Evo ga i ovo gledalce, možda si ovo gledalce videla. E, jeste. Mislim da je to, ne znam, sa leptirićima, sa cvjetićima, tako nešto. Pa ovo sa nekim štiklama. Eto, možda i nekako nešto. Zatim ovdje imamo češe za kosu. I imamo, čekaj, ovdje ima nešto. Mislim da ne. Zatim imamo ovu slatku kucu. Imamo... wow, ovdje ima nešto. Ove, ovo. Jao, evo ova gumica još jedna. I imamo za Barbie Afriku. I nešto mi je to. Aha, imamo ovu presadku narukvicu s jednorogom. Imamo ovdje razne neke papiriće, volim te. Ovdje imamo gumice, imamo popit, imamo bukvalno svašta. Imamo još jedno gledalce s flamingom, gledajte to, juuu. Od koga je ovo? Ovo je... I samo još jedan poklon za Jupija. Jupija dobio šnalicu. Juuuj. Jao, presvrtko, čekajte, imamo još jedno kesu. Imamo Barbie Afrika sveske. Znači, to je zato što sam ja rekla u live-u da sam ja krenula da pišem u Barbie Afrika sveske, jer sam krenula na faks. Meni to znaju. I da smo dolazili u Beograd da ih kupimo. Da, zato što nema. Slučajno sam ugasila, pritisnula sam negdje, dobro, sad je okej. Nemam ništa, da su oni znali da su mi potrebno, pa su mi uzeli i ovu hemijusku isto. Ovo je od Milice. Ćao Milice, šta ima Milice? Ja pišem njen Instagram, TikTok. Čekaj, ovdje ne vidim, vidjet ću to malo kasnije. Samo da vidim što sam ja snimala sa Milicom. To iza nis. Ovo nisam ovo pakovano. Jao, kako ovo da pakovano? Aha, sam ovako. Jao! Imamo moju sliku i ovdje imamo moju sliku. Čokoladice. Imamo ovu sve. Jao, cool sveska. Imamo Snickers, naravno. Imamo razne neke bubonice i wow, kako hemijska. I u ovoj kesi imamo... To sam ja odmah rekla da ću da ti uzim. Ali imamo tu razne neke čokoladice i papiriće. Imamo znak Barbinatora. Zatim ovdje imamo crtež i ovdje imamo razne crteže. Koliko vi dobro crtežu? A jao, šta je ovo? Ovo je neka čokoladna Halloween lizalica. I ovo je neka lizalica. Soko djepuke. Naravno da je soko djepuke. Čokolada. I ovo su neki crteži za Barbie od Magdalene. Zatim imamo koru kesu, koru kesu, ovo smo pitali kesu, imamo ovu kesu, tu imamo lizalicu sa šapama, predobro, imamo papirić, to je, da ćemo sigurno piše od koga je, imamo crtež, od Lane Leštarić, čao Lanice, zatim imamo ovaj poklon. Dobro, dobila sam igračku. Piše za Barbie, ali piše od koga, sad ćemo da vidimo. Wow. Milenković y.barbie. Imamo... Imamo ove dve cool sveske. Zatim, sljedeća stvar, ajde možemo ovaj poklon. Ovdje imamo...
Ovdje imamo, znači ovo je od tačka cvet barbie.sss i tačka barbie.myqueen. Imamo kinder čokoladice. Imamo gumene bombone, ja obožavam da jedan gumene bombone. A ja kinder čokoladice? A ja kinder čokoladice? Ne. Dobra, ajde. Dogovorit ćemo se. Ovo je od barbie.x.taa i tako isto i na TikToku. O, čekaj. O, sad mi je malo lakše. Zatim... Priđi ako možeš. Pa gdje će? Imamo ovaj Chanel parfem. Imamo ova je neka kovertica i unutra ova je od Barberina tačka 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 Nutelica AA i Barbin tačka tačka svet 1. Imamo crtež i pismo. I imamo ovdje ogrlicu, joj, hvala ti puno, čovjek da pomjerišem parfem. Znači, kako je dobar! Top, hvala ti puno! Imamo ovu ogrlicu, ova kao podsjeća na neku krunicu, baš je lepa. Na neku princezu. Biću kao neka princezica kad je stavim. Idemo dalje, ovdje imamo popit, imamo, piše od koga je, ovdje ne piše od koga, imamo ovo, imamo čokoladice, ove nikad nisam jela čokoladice, neki su karamelom, ovo. Imamo, ovo je kao onaj, a to ljigavac, mislim, to ne znam kako se sad kaže, kod, u moje doba je to bio ljigavac. Sad se to zovu druga. Fini, crtež, preslatko. I imamo, da, tu se tu je verovatno vam ubacivala više poklona u jedno, da bi moglo sve da stane. Ovo je od barbin.medvedić.2702. Imamo, čekaj, izadnično. Ovo čokoladu. Kako mi se sad jede? Ali sad ćemo kraj videa, wow, šta je ovo? Jao, ja znam kako lijepo da otvorim. Ovo je od Maši i Elene, volimo te. Barbin donja crta lubenica i Love You, mislim L-Y donja crta Barbie donja crta 1. Ćemo da vidimo šta je jedno po jedno, znači piše, znači rekla sam vam profile. Da ugasim pa da... Ne, evo lako se, ovo se lako za... Maska za lice. Ja sad imam maske za lice za... do 2023. godine. Šta je ovo? Wow, šta je ovo? Čekaj da vidimo. Ovo je... A dobro, lako se otvore, jako upakovano ovako. A ovo su one, pravila sam mislim neki skviši, a ovo ne sam da upropastim, čekaj ovako. E, stavit ću to ovdje, kako to je kao lubenica s očima. Pa da, ona se zove Barbie lubenica, zato je napravila lubenicu. Pa ti voliš lubenicu, to je to. Pa ti zato što ti voliš lubenicu. Pa da, pa ja volim lubenicu, to mi je odmijeno voličke. Čekaj, šta je ovo? I ovo je, isto su one pravile. Samo što nije lubenica, nešto slično je. Samo što se ovo još uvijek nije strlo, tako da ću ja da ga ostavim da bude tu i da se strne malo. Zatim, ovdje imamo svesku. Imamo papiriće. I tu piše da je to od... Minuću tanja... Aha, priđi. To je koja kesa bila, to je ova kesa bila, a to je, a ne, čekaj, u ovoj kesi ima još stvari. Ovdje imamo neka pisma. Dobro, ovdje je crtež. Top, sigurno ovdje imamo crtež, da vidim kasnije, samo u ovom kesu sam počela da... Ovdje imamo, ovo je, valjda, Simple Dimple, ovo je Poppy. I imamo, ovo je pismo,
Piše Vojni na kineskom, vidi, napisala su Vojni. Čekaj, od koga? Učiš decu da uči kineski. Da, učim ih kineski. Ovo je od Nika, tačka, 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 Barbina. Znači, zapamtili ste koliko tačaka ima. Imamo masku za lice, ali Jupi ima viskas. Jupi će da bude presrećan kad vidi koliko viskasa dobio, znači ima samo da jede. Imamo ovaj ljigavac, ja to zovem ljigavac, ne znam, tako smo mi zvali, ja sad vi to zovete skviši, ne, nije to skviši, ne znam, ja sam zunjena sad. Imamo Snickers, ali ovo je neki novi Kit Kat, ovo su neki novi, ovo nisam probala, tako da ovo jedva čekam da probam. Imamo još neke razne bombonice i čokoladice. Wow, šta je ovo? A, ovo je za novu godinu, ovo je slan, vidi, aaa, top! Presatko, imamo još jednog knjigavca, to je od Lene, sad ćemo da vidimo da li ima, kako je ona upisana negde. Ovo je od Lene, ovdje je slatkiši su za tebe, nadam se da će ti se svidjeti, zato što sam se mnogo trudila da ti kupim nešto lepo. Ma, meni je bitno, ljudi, samo da vi dođete, znači nemojte... Da, uopće da se Kit Kat, Deda Mraz i Snickers. Kit Kat, Deda Mraz. Wow, znači vi pronađete nemoguće. I ovdje imamo, kaj će vi ovo? Opa, i ovo su sigurno razni slatkiši. To neću da otvaram, da čuvam. Pa ću da kad odnesem u Niš, da otvorim, jer... Imam mnogo kiša koju ću danas da jedem, tako da ću to malo kasnije. Znači, ja sam veće dete od sve dece koje su bila tamo. Vidite ovu svečicu sa cvetićem. O, kako ovo lepo miriše, imamo ovdje, a ne, neću ovo sada diramo, ovdje imamo neke papiriće, imamo, cijaj za usta, evo poželam cijaj za usta, imamo sveće i imamo open, piše, i piše jako puno te volim, volim ja tebe, oj, i imamo ovo, piše za Barbie, ovdje ima leptiriće, vidi crtala leptiriće. I unutra imamo, wow, razne neke papiriće, imamo ovo srce, piše za Jupija, Jupija dobija srce. Imamo razne narukvice što je ona napravila i ovu narukvicu, mom je velika, ali ću da je čuvam, ali to ću da stavljam. Imamo ovu, vidi ogrlica sa ptirićima. Imamo razne neka pisma i crtala me. Za Barbie od Marije i Nikolije. Pozdrav za Mariju i Nikoliju. Imamo ovu kesu koja je zalepljena, tako da sada to moram da odlepim. Evo ga. Imamo, ovo je od ja.sam.elena.a.ti.nisi. Aaaa, topim! Ja sam Elena, a ti nisi! Jo! Ovdje imamo, gledaj ovo, razne poklončiće. Čekaj da vidiš, nisam izvukla se. Gledaj ovo. Šta je ovo? O, kako bih voljela da ovo video može da traje beskonačno, da ja to sve lepo... O, vidi, imam privezak sa hobotnicom. I onako kad sam srećna sam ostavim, ovako kad sam tužna sam umrne. I super što je privezak jer kao mogu da ga... Da ga noćem u glas sa sobom i da kažem, e sad sam tužna sam, nemojte da pričate sa mnom. I ovdje imamo razne neke stvari, imamo još poklončića.
Hvala, gledajte vi ovo bre, sve je izlepljeno, tako da je najbolje da ja to otvorim malo kasnije, jer nemam vremena, ali hvala ti puno od... Ja sam Elena, a ti nisi. Brutalno. E, opet, a ne, sad je baterija, sad da kažem close, a? Da. Sad je bila baterija, da, snimam. Da li ćemo snimiti ovaj video, da, ajde dalje. Nemoj da me plašiš, nemoj mi sada briše više. Imamo popit. Jao, a je, to su različite kesice. Imamo ovu kesicu koju je ono čips, njam. Znači, ja obožavam da jedem čips u seriju. Imamo čokoladu, jao. Sad me nešto svrbi ovdje, sad mi na ovom podu. Telefon je vreo. Znam da je vreo, verujem, vidim da ga jedva držiš. Ovo je od Nađa Janković. Mislim, Nađa Janković, ona to upisana. Imamo i Liza Lisu. Ja ne znam kako ću da ustanem kasnije. Ovdje imamo ravne slike sa ovim crtežom što nacrta. Imamo ovdje kjesić, tu su ova pisamca bila. Čekajte da vidimo šta se tu dešava. A, vidim se potrebno kao mačku. Ona se zove barbie.rose.donja.crta. Ovo su neke fan page-evi, snimi. I imamo od Helene i Lane za našu kraljicu. Čekajte kako sad ja to da otvorim. Aha, imamo puno samca. Ću to malo kasnije, jer mama više moj telefon ne može da drži. Tofitice! Ja obožavam tofite od lubenice. Znači, to su mi omiljene tofite. Mogu da ih jedem po ceo dan. I ovdje imamo fitnu, tako da ćemo to malo kasnije. Zatim, ovdje imamo, piše volim te, i ovdje imamo balone. Ja, kako cool pink baloni. To ćemo da za 4 miliona. Jo, piše volim te, piše od koga, volim te Barbie. I ovdje imamo ovu gumicu. Imamo ovaj marker i ovdje možda piše... Jo, vidim sam tala Jupija. O, mali Jupi! I ovaj od... A, ne sam da pokazam zato što piše broj telefona. Ali je od Jane. Zatim imamo čokoladu od jagode. Ja obožavam čokolade od jagode. Znači baš obožavam. Obožavam čokolade od jagode, od lešnika i od keksa. I obožavam Snickers. Mlečne ja volim. Ja ne, tako da ne možete to da nozimo. Ma nemoj. Ovo je od ANNA, donja crta Pavlovica, H, donja crta 008. Ja izgubila glas ovdje, a ne da bi tamo. Vidi ukras, kakav je. Još ti je lijep. Baš mi se sviđa. Ja pojela bi ga. Juče sam kuhala što sam pogomila moj najomiljeniji ukras. A ovo nije ukras za jelku? Nije. Ne, nego da stoji, a baš mi se slaže za ovom pink. A može i za jelku. Za pink sop. Neću ti dam za jelku. Hoću da mi da uleća ovaj moj stan u Beogradu koji je sad... Vidi ove žnalice pufnaste, to preslatko. I to je ovdje... Kako sam ja snimala ovako. Insta Barbie i X glas s Y. Imamo jedan marker. Jel imamo došlo nešto? Imamo ovdje. Da, imaš, šta ću ti kažem gdje su. Imamo? Da. Imamo čarape, cool. Prvi put da mi je neko kupio čarape. Imamo... Nije tačno, dobila si u deci iz Niša, donali su ti na vrata. A jeste, da, one! Čipsi, vada. Bila neka marka, žute su bile. Pa čipsi. Da, jeste. Viš kako pamtim. Ove okrelice... Kako pamtiš, ja zapamtila. Ne, pa rekla sam da su žute i da je neka marka. I ovo je mesečar kamen narupica. Se prekinalo snimanje, ne znam dok sam stigla. Dobro, ajde. Ali, znači, mesečar kamen narupicu sam dobila.
I to mama kaže da je prvi kamen koji sam ja htjela kad sam bila mala. Ja se ne sjećam, ali on se sjeća. Ali ja obožavam Mesečev kamen i dobila sam baš neki... Već 10. put brišem snimke, znači do ovdje su mi došli, više nemam šta da brišem, bukvalno, tako da sada moram da... bluza. Mama i ja smo gledale ovu bluzu Berškoj, vi ste mi to kupili. Predobro, i baš nekako ide uz mene. Bukvalno me poznajete, bukvalno znate šta bi ja voljela da kupim. Aha, pa ovo je od male Ive Barbina slatkica. Ona zna šta bi ja voljela da nosim, kao i vi ostale. Znači, toliko me dobro, hvala ti puno, toliko me dobro poznajete da to nije realno. Znači ja vas obožavam, ja sam normalno obožavam zbog memorije, ali dobila sam balon, dobila sam, jau vidi, pišem jau, to, piše life is only for you, vidi, minđurše, kako su medene, su medene. To je od Miljana 294, tako upisana na TikToku. Zatim ovdje imamo jednu gumicu za kosu. Kakav crtež, wow, piše koga je. Barbie.afrika.fr i na TikToku barbina.soba. E, sada ovdje imamo nešto, sad ćemo da vidimo šta je to. Masku za lice, znači ja vam kažem, do 2023. ja imam masku za lice. Imamo ove bombonice i tu je, znam, bilo, to smo gledali, ovo. Bilo je ono kao da se seče papir u obliku zvezdice i ja to sad ne znam gdje mi je, to mi je valjda tamo na stolu, tako da ne mogu da ustanem, ali znam da je to nje. Već ga vadila. Već ga vadila i probala. Već sam vadila, ovo sam vidjela, crtež nisam vidjela u tom trenutku, vidjela sam da je ovo upakovano i onda sam kao sam odlepila da gvirnem. I ovo je, posljednje kjesa imam jedan hamer, Jupi je dobio viskas. Jupi je najsrećnija mačka na svijetu, iskreno, zato što ima vas i ima mene, imamo crtež, ovo je od Barbie.blll. Jupi s ove strane. .cute. I ovo je njena bff, ovdje je Jupi, njena bff je Barbie.xx.milky. Imamo i čokoladu i imamo ovaj hamer s mojim slikama, to je od... Jel to piše? Hvala da pete Barbina sam djece. Definitivno na onoj raj ponovo nisi naletela, a znam da je tu negdje, ali nije bitno. Naći ćemo ga. Naći ćemo ga. Možda si ga čak izvaditi. Mogu se. Wow, šta se ovo desilo? Ljudi, znači taj raj, sve vam je tu. Svi pokloni koje ste donijeli su tu. Samo jednostavno, evo vidite koliko ih je. Ja ne mogu sve da snimim, plus nemam memorije i onda je to malo. Ali hvala vam puno što ste... A mogu ja da se javim? Da. Ja sam juče bila i oduševljena sam. Znači, to je toliko pozitivne energije, toliko ste fenomenalni, toliko ste slatki. Ja sam uživala zajedno sa Barbarom. Mnogo vam hvala. Vi niste deca, vi ste anđeli. Vi ste anđelčići naši, ljubimo vas puno. Hvala vam puno što ste došli. Meni je poklon da samo dođete ovdje. Ne morate da se trošite jer sam vaš zagrljaj je meni dovoljan poklon, ali i hvala vam puno što ste bili, vidimo se uskoro, ljubim vas.